iz Vojvodine, bilo nas je 4-5, iz Srbobrana, iz Inđije i tako, znači, ljudi koji su igrom slučaja doznali, zato je sad, mi imamo čak i obavezu da raširimo to na teritoriju Vojvodina, recimo baš konkretno ja, i imamo za Srem, znači malo neka saradnja i sve, ali da što veća masa, što veći broj privrednika da se angažuje i da se učlani. I da možemo zajedničkim snagama, znači da izađemo. Kaži mi šta je zapravo cilj jednog takvog udruženja? Pa udruženje, ta situacija koja je sada u državi, znači taj neki budžet jedino mi i poljoprivreda puni, znači ostalo naravno ne postoji, a mi više nemamo posla, znači to je, taj problem nas je sastavio, znači da bi mogli lakše da funkcionišemo, da dođemo do reči, znači stalno ide neka muza, a mi više nemamo odakle, znači ni tenderi, ništa, znači sve to već negde i namešteno, znači stojimo i čekamo šta drugi rade, koji negde i nemaju taj kvalitet, nemaju taj sertifikat da bi mogli da izađu, međutim to je ono kumovi i tako dalje, znači otvoreno pričamo. Kako si tamo stigao uopšte? Pa tu su neki naši prijatelji, poznanici, biznismeni i tako, i onda smo recimo iz Srbobrana Zoran Mladenović i ja smo otišli za Kraljevo, znači negde se znamo već godinama i da se to, što se kaže, negde su traženi ozbiljni ljudi, da tako kažem, koji negde imaju poznanstva, jer da bi se to proširilo mora se, znači i da se okrene u Bačkoj Topoli i u Novom Sadu i u Subotici, svugde da, a naš, recimo moj posao je baš je ono, znači na sve strane najmanje kući radimo.